Svetska zdravstvena organizacija upozorila je da se širenje novog koronavirusa na severnoj hemisferi ni tokom leta nije smirilo, naglasivši da se ovaj virus ne ponaša kao grip koji se sezonski pojavljuje. Ljudi i dalje razmišljaju o godišnjim dobima. Ono čega treba da budemo svesni jeste da je ovo novi virus i da se on ponaša drugačije, rekla je Margaret Harris iz Svetske zdravstvene organizacije na virtualnom briefingu u Ženevi, ukazujući na važnost mera kojim se usporava širenje virusa tokom masovnih okupljanja, prenosi Reuters. Ona je također rekla da ne treba govoriti o prvom ili drugom talasu epidemije, već da je reč o jednom ogromnom talasu. Ovo će biti jedan veliki talas. On ide gore i malo se spušta. Najbolje bi bilo da zaravnimo i pretvorimo u nešto po čemu možemo da tapkamo nogama, slikovito je objasnila Harris.